bavi upravo ovim vidom karatea. Tu se na najbolji način mogu videti realni udarci. Shotokan karate najrealniji je prikaz ove veštine i najpribližniji je izvornom stilu karatea. Ovo je reprezentacija Srbije koja je već godinama jedna od najuspešnijih u svetu. Mi smo 2006. godine u Njujorku na jednom otvorenom svetskom šampionatu koji je pod patronatom profesora Abea osvojili prvo mesto u borbama do 3 poena i u borbama do 1 poena. To je najveći uspeh ovih momaka koji su tu za mene. Prošle godine smo napravili izuzetan rezultat u Manchesteru kad je Mirko Puzović pojedinačno bio drugi na svetu. Potvrdili smo da imamo taj kvalitet. Naš nacionalni tim u julu očekuje svetski šampionat u Atini. Naš najveći adut je u stvari ekipni mečevi gde se radi po starim pravilima 5 na 5 u apsolutnoj kategoriji. Mislim da ćemo tu da pokažemo stvarno da smo jaki. Pored svetskog šampionata, naš Shotokan karate tim očekuje i Evropski kup koji će se u aprilu održati u Torinu.